Pa kaže, tu je jedan, pa je tu još jedan, pa je, čekaj, polako, pa je tu još jedan, pa je tu još jedan, pa je tamo, oprezno, pa je tu još jedan, pa je tu još jedan, i sad, tu je ispod ovog drvenceta još jedan mali. Oto, bravo. Tu ćemo, ajmo ih sve prvo na hrpu neku složit, pa ćemo ih onda čistiti. Pazi se gdje staješ. Tu ćemo ih sve slagat. Pazi, Oto skoro si da. Oto skoro si da. Tata, budu da nisam trebali jajca s tim. Nego. Tu je. A pogledaj oko sebe, možda ih ima još. Evo, konačno. Sad smo rekli sad ili nikad. Sad možemo ići. A baš je lijep, gledaj. Ima bebu. A ja sam ti samo štap ostavila. I bebu ima. Ma daj. Odi do štapa. Ja sam da mi dođem štap. Ali ovo je veći gušt kad je sama radi. A, zanima je dva. Divotica. Prekrasno, gledaj, i ova ima bebu. I ta ima bebu, da. Beba se ne da. Pusti bebu. Ajde, pustimo bebu, a? Ja isto Nek pustim beba naraste. Novi dan u šumi. Novo nalazište. Jedan je ovdje. Tako. Pa je drugi ovdje. Pa je treći, sad mi je nestao. Tamo gore je treći. Evo ga. Treći. Evo, drug Nino je isto jednoga upecao. Daj da ga ovekovečim. Nino undi vrganj. To te ja pitam. To je to. Pa to smo došli. Kažu znalci da ovako u ovom sitnom grmlju vrganja nikad nema. Oni se tu ne vole zavlačiti. Pošto ja nisam znalac, ja se zavlačim u to grmlje i naravno da ih nađem. Evo. Jedan je ovdje. Lijepi, mladi, i još ima i djedicu sa sobom. Tu je put, a tu je vrganj. Evo ga. Tadam. Tako. Nije loš. Tiri pipi. Pa onda se malo spusti pogled. Pa se onda uoči jedna ovakva krasatica. Jedan mali, tu pored njega ide još jedan. I tak, dok čekam Nineka da me nađe, po koordinatama koje sam mu poslao, malo hodam tu oko šume i istražujem. Pa onda, eto, čovjek nađe jednoga, pa onda još dva, pa onda još jednoga. Kud god da krenem, naiđem. Još jedan prekrasan mladi vrganjček. Moglo bi ih možda biti još.